Vreme je za novo previstavanje. Kolega Petar Jončić u goste nam je doveo Anu Rajlić iz javnog preduzeća Beogradska tvrđava. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vreme za novo prelistavanje i da pogledamo šta štampa štampa, što bi rekli danas. Mi smo se jutros malo bacili smo pogled na naslovne strane, ali nismo zagrebali unutra na neke zanimljive tekstove, pa će sad biti pa ima svašta. Meni malo bi samo za početak pitao, ima sam nekih radova na Kališu, šta su se to... Dok čekamo pobjeda. Jeste, evo, krajem godine su krenuli veliki radovi na Sahat kapi, odnosno kompleks Sahat i barokne kapije, treba to sve da se zahukta ovih dana, čekalo se fino vreme da počnu konkretni radovi, osim ovih pripremnih, i ono što je konačan cilj jeste da se u ovom prostoru napravi zapravo jedno novo mesto za posetioce. To je jedan veoma značajan kompleks koji je jako dugo bio zapostavljen jer je prosto bio u lošem stanju. Mi se nadamo da će sada i ovaj prostor biti otvoren i da će biti još jedan turistički centar. Dobro, znači Informer piše upravo o poseti Gorana Vesića Smederevo i Budućskog pobednika. Pobednik znači za negdje tamo kod Sretenja, je li, kako sam shvatio. Tako je najavljeno, s tim što su kolege iz Zavoda rekli da onda na licu mesta nas čekaju još neki radovi, znači neće u potpunosti biti završen, da, ali će svakako ponovo biti na tom mestu. Interesantno je da je rečeno tu, pošto sam ja isto radio ovaj prilog pre neki dan, da će biti zapravo slična stvar kao kad su ga odnosili, da će ponovo građani moći da imaju neposredni kontakt sa njim. To je stvarno bilo jedno lepo iskustvo. Evo ovako sad, za sve one gledalce koji... Moći da imaju zapravo te promene na njemu koje su napravljene direktno. Koji nisu prisustvovali skidanju, to je stvarno jedno jako zanimljivo iskustvo vidjeti pobednika na taj način. Znači, to je jedan potpuno drugačiji ugao, vidjeti sve te detalje, vidjeti koliko je Meštrović u stvari veliki umetnik. To se vidi tako izbliza kad pogledate ovu skulpturu. Meni je jako drago što će građani ponovo moći da vide i, eto, opet kažem, svi oni koji nisu bili u prilici i oni koji jesu, da ih pozovemo ovako zajedno da dođu i da vide šta je sve to urađeno i koliko je zaista bilo neophodno za koliko je bilo neophodno da se on restaurira i sredi. Ja ću samo reći da to nije jedino Meštrovićevo delo koje se nalazi na Kalemegdanu, to je još spomen zahvalnosti Francuskoj, koji je onako prilično poznat, i jedno, moram reći, manje poznato delo široj javnosti, a to je Anđeo smrti ili Genij smrti, kako koji izvor ga zove, a nalazi se na Malom Kalemegdanu ispod paviljona Cvijeta Zuzorić. Tako da, eto, dok čekamo pobednika, šetači mogu da pogledaju i ove Meštrovićeve skulpture. Da, interesantno je brzo pobednika, to je ono što si pomenula, dakle, kako valjar, likovni umetnik, gleda tu perspektivu i prelazne skulpture. Znači, oni kad su ga spustili, vi ste mu videli velike noge, velike ruke i tako dalje, ali zapravo umetnik to sve gleda, jer će to ljudi gledati sa visine, odnosno bit će ispod njega, ono se to sklapa nekako u perspektivi, pošto znam da jednostavno neke skulpture koje su poznate, kada ih spustite, onda vidite da su disproporcionalne, a pravljene su da se gledaju sa visine, znači nisu pravljene da budu na pola metra, tako da je to sa pobednikom vrlo vidljivo i onako vrlo interesantno pokazuje kako veliki umetnik razmišlja. U svakom slučaju jedna vrlo interesantna priča. Ono što mi je interesantno isto, u Blicu su najavili, dakle, zatvaranje Savskog trga, početak radova i tako dalje, još jedna velika rekonstrukcija. Ono što mene možda, što bi ti postavio pitanje, u ovom slučaju možda kao građanina Beograda, šta misliš o ovoj inicijativi Savskog trga da on zapravo postane, kako su govorili, jedno malo mesto okupljenja, slično kao što je sad Trg Republike i tako dalje. Znači, jednostavno ideja da se tu preseli nekako centar grada, odnosno dešavanje nekako. Jeste, pa što da ne, mislim, uz Beograd na vodi, to je neki logičan nastavak sređivanja celog tog dela. Što se tiče prevoza, navići ćemo se, snaći ćemo se nekako u narednom periodu, to je ono što je ovde najavljeno, kako će sve to izgledati. U konačnom, naravno, to sve jako lepo izgleda i nadam se će tako i biti. Jedino što ne znam, ova velika skulptura Nemanje je...
ne znam da će tu stajati baš ili to neka definitivna pozicija, to mi nije jasno, pošto čini mi se da sam ono vranim projekte vidio da neko drugačije. Jeste, malo drugačije, da, malo napad. Jel ovo nekako kao da malo zvaklanje, da, pa dobro, to može da se promeni, nije to sad osnovno nešto što je nemoguće, ali evo ovde već, naravno, oni još stavili Beograđane tim izmenama u saobraćaju, tako da treba dobro te pažnje, znači opet ono stupljenje. Pa to nam je bitno, ono, za svakodnevnicu, za svakodnevnicu, za svakodnevnicu, za rekao se, tako zove, da, ali da, da, tu ima, ja nisam se još vozio kolima tuda, ali vidim da kad se idete na Vajima ima to skretanje, da mislim će verovatno sad biti mnogo više korišćeno, će tu moći da idu automobil da zabila za ove radove koji će, dakle, kao što kažem, i kasnije će se napraviti tamo kružni tok kod sajma, kada se da, i nam se tu, da, gde je nekad bio zgrada Eurosalona, pa tu će biti onda kružni tok, yes. Kada će ono znači. To je vrlo zanimljivo i kažu da će tek onda posle kad završe krenuti da rade ovu Knjaza Miloša. Jer sad ne mogu Knjaza Miloša da rade dok ne završe dobro. Da bi mogo da se nekako saobraćaj preusmeri na... Što sam ovde vidio već u novostima, nešto zanimljivo, ali dobro, da ga zastavićemo neću ni nosa sad za drugi put. Evo malo da izađemo iz kulture, jedan od teksta je vrlo zanimljiv koji se tiče svih roditelja, jeste obrazovanje, stručno se traže novi pregled za đake, kaže uvedite empatiju u srpske škole, učenje sa osjećajnosti uticalo bi da se smanji vršničko nasilje. Misliš da je to moguće? Pa moralo bi da bude moguće, ali s druge strane, verovatno bi to empatije deci trebalo da se uče kroz svaki predmet. Nisam sigurna baš koliko bi jedan novi predmet mogao da doprinese tome i u kući i u školi. Prosto to mora da bude deo svakog predmeta na neki način, deo priče svakog nastavnika, deo priče svakog roditelja. To je obaveza svih nas odraslih. Da deci usadimo tu empatiju. Nije najvažnija dobra ocena, moramo to znati. I često najbolji đaci nisu deca sa najviše empatije. Često se to dešava, svedoci smo i mi svega toga. Tako da prosto, ne znam, možda jeste rješenje u tom nekom posebnom predmetu, ali kažem opet, širi je to malo problem i treba sa svih strani i svih uglova deću učiti. Meni je recimo interesantno kako bi se taj predmet koncipirao, da li bi on bio praktičan ili bi se učilo, jer recimo ti sad ako nabubaš ta empatija, definicija empatije i naučiš i dobiješ predmet. Zato i kažem, nisam sigurno koliko je to osnovni predmet, nešto što se može da se vode deca na neka mesta gde žive ljudi ometeni u razvoju, gde se nalaze ljudi u razvoju, ili ne znam, da vide kako to izgleda, da zapravo možda imaju direktan kontakt sa takvim situacijama, ne znam, ovim prihvatilištima, ajde su problemu na teze, ali... Neke stvari su urađene u školi, rekimo od prvog do četvrtog razreda, postoje neki izborni predmet i poput čuvara prirode, eto tako nešto je jako interesantno, pa se deca tu uče na koji način čuvaju prirodu, zašto im je priroda važna, šta se... Znači, i ekologiju, to je svjetski, jeste. Tako da, na taj način možda, ali kao neki konkretan predmet, u smislu onog nekog domaćinstva koje smo mi imali ili tako nešto, nisam sigurna da to može da... Ali ovo je recimo jedna definicija šta je empatija, koja se meni ovdje, evo, sad sam je vidio, ali nešto treba da se odnosi na nas starije, ne samo na decu, kaže sposobnost da život posmatramo iz perspektive drugog. To se ne odnosi samo na ovu priču, nego i na mnoge druge priče, da neki put gledamo kako je penzioneru koji ne može da sedne u autobusu, jer neće da ne ostanu ovi mladi. Mislim da jednostavno oni treba da shvate to sami, da moraju to da urade, a to je nešto mnogo šire od samog učenja u školama. U Kuriru također je isto jedna priča, zabava, izašla je konačno posle 6 čovečevih uzastopnih nastupa, svi su rekli neradmašno. Samo Meru, Balašević i Dugme mogu da obore čovni rekord u Aliniji. Koliko je Merlin imao? 4, ja mislim, je li tako? Ili 3 arene? Nisam ja sigurno da li su 3 ili 4. Ostali, ne znam. Znaš što meni je najinteresantnije, to što ta energija Zdravka Čolića, znači 6 koncert u tim godinama, to je ušte lako, mislim.
i ostati, samo dobro, verovatno oni koji su bili možda na prvom ili šestom ili pričali da možda analiziraju da neke razlike, da li je već bio umoran, da li je imao istu energiju i tako dalje, to je vrlo zanimljivo da, ali sigurno sam da on to profesionalno radio. To je bilo nekih mjesec dana, jel tako? To je bilo 29. ja mislim, novembra, a poslednji 28. decembra, znači nekih mjesec dana. Nije bilo baš veče za veče. Nije bilo dobro, ali ti treba održati glas, da ti bude i imati energiju za sve. Svako od nas ima neku Čolinu pesmu koju voli. Možda ne voli svi sve njegove pesme, ali svako od nas voli barem neku pesmu zbog koje bi otišao na taj koncert. Tako da meni uopšte ne čudi šest punih arena i svaka čast na tome. Ne znam da li iko može ga stigne. Čisto sumnjam. Evo u Novom Sadu neviđeno interesovanje ispod Kuriru za koncert za Balaševića, po dva dana čekaju red za Balaševića, kaže, počela prodaja karata i fotografija da beskrajno radi u centru grada. Da, Đorđe Balašević ima to da između pesama ima i to zabavljanje, skečeve, pričanje vica. Da, ima i činjenicu da ima srčanih problema, pa kaže, mnogi Đorđevi obožavaoci hoće dođu da vide da li s njim sve u redu, tako da kaže, još veće interesovanje. A inače su redovi za njegov koncert. Naravno, na istoj strani vode računa i autori ovog teksta i za mlade, kaže, ima i rasta, ima perspektivu, evo, to su ovi. To i mladi slučaj. Mislim, znam ih po liku, ali ih baš... Ne, po delu i ne znam došao. Ne, ne, za Novu godinu na Trgu. E, da, jeste, da, to je ona bila prva, tako, prvo, 30. veće, ne, 31. ili 31. Da, 31. Bila je ona. Jedne koncerti su bili dan pre. Ovo je bilo 31. Ono je uvod, da. Ja nisam ni znala ovdje kolike su oni zvezde do letovanja u Crnoj Gori. A onda sam tamo u stvari shvatila među klincima, naravno, među najmlađim populacijom. Ona je recimo u toj čuvenoj diskoteci u Budvi oborila sve rekorde. Znači Maja Berović je imala više posetilaca nego Dino Merlin te godine. Znači ona je oborila rekord te diskoteke. Pa da, da se sad nevjerojatno kad razgledaju ovi klinci kažu, jao, kako ne znate za neke znaš, ali isto u moje vreme ja sam se čudio kako ovi stari ne znaju neke moje, kako to ne slušaš, kao, znaš, mislim, to je, tako da to je neka normalna situacija. To je normalno. Da, okej, idemo na politiku. Čitao ne stavljaju? Ne, ne, slobno, pa ću daći se posle. Ne, dok ja listam ti ovi gledaju, da. Ne, da ne pomoga široka i da svako od nas može da izabere ono što mu se dopada i da ode na koncert na koji želi, to je bitno. A ima svega i svačega. Telegraf kaže, poznati srpski fotograf Sever Zolak u humanoj misiji, umetnost za spas životinja. Sever Zolak pravi umetničke fotografije divnih napuštenih pasa i tako pomaže da pronađu dom. Evo dakle, jedna. To je interesantno. Interesantna njegova akcija i misija i zaista divne fotografije napravio i time pomogao se u dome napuštene životinje. Da, to za recimo napuštene pse, isto to je ona priča o empatiji, na primjer. Mi često ne možemo da se identifikujemo sa životinjama baš najbolje. Ne mislim sad, ja treba tu da se preteruje. Skoro sam s nekim pričao da u tim stranim zemljama možete da vidite kako se prema životinjama i psima odnose kao prema ljudima, pa ga umotaju. Ono će benci i nose ga kao bebu, a to nije normalno stanje za psa, pa mora da hoda, mislim. To su već preterivanja, to dolazi u onu varijantu zlostavljanja. Da, da. Jednu drugu vrstu zlostavljanja. Ali često nam ne znamo ni tu baš da se identifikujemo nekako sa životinjama, to je isto nešto što možda treba da uče. Da učimo. Ok, evo na politici imam više zanimljivih tekstova. I jedan tekst o umetniku Jovanu Radenkoviću koji je ostvario veoma lepo uspeh u Francuskoj i Americi, a u domovini našoj je ostao nepoznat. Mnogi naši umetnici su odlazili u beli svet, Pariz je bio glavno mesto da su volili da odlazili. Neki se nisu vraćali, neki su se vraćali, neki su napravili kontakt. Primjer Jovana Radenkovića možda pokazuje da neko ko ostvari uspeh napolju baš možda i ne mari previše sad da taj uspeh preslikava u svojoj zemlji, ali interesantno je da time dolazimo do onoga da mi sami često ne znamo za neke naše umetnike koji su stvarali negde u Francuskoj. Ili saznamo kad odemo u te zemlje. Ima i toga. I ima mnogo, to sam primetio, da se Pariz često koristi
u nekoj drugoj varijanti, ovo je recimo pozitivan primjer kada vas neko hvali. Da. Ali ima i ta potreba da se pareš kao ja sam bio u Parizu, pa imao sam atelje tamo, kao uspešan, znači sam što sam bio u Parizu, da, ništa mi je uradio, pošto mnogo je teško tamo ući u galerije i postati poznat, nije baš tako lako, mislim da to, mnogi naši veliki umetnici nisu tamo uspjeli, a neki jesu naravno, ali da. Se često te stvari onako... A mislim da je sve to sada mnogo vidljivije u dobe interneta, svih društvenih sredstava. Da, da, jeste. Jeste. Ne može biti čovjek samog sebe da hvali toliko kao nekada. Mislim da ne može kao nekada, da, da ne može baš toliko da se sakrije. Da, da, da. Ali eto, kad smo kod umetnika, kod slikarstva, ja moram da pomenem našu galeriju na Beogradskoj tvrđavi. Naravno. Sada je u toku konkurs za izlaganje za ovu izlagačku sezonu, dakle za 2020. godinu. I eto, to je neka lepa prilika da se ljudi predstave široj publici, moram reći, s obzirom da se radi o Stambol Kapi i mi smo jako ponosni na tu našu galeriju. Ona je mala, ali je jedinstvena i ono što posebno nudi slikarima, to su i nenamenski posetioci. Vi u principu imate širom grada razne galerije, ali ljudi namenski moraju baš tu da dođu i da vide baš vašu izložbu. To kod nas nije slučaj, nego ljudi uz jednu laganu šetnju u Beogradskom tvrđavom, Kalemegdanu, mogu da vide i jednu lepu izložbu ovdje. Tu se nalazi naša suvenirnica, tako da je negde logičan sled da brojni turisti uđu i tu i da pogledaju izložbu. Naš konkurs je do 28. januara otvoren. Sve informacije su na našem web sajtu beogradskatvrđava.tro.rs, tako da ja da pozovemo sve umetnike, slikare, fotografe da se prijave i da izložu u ovom prostoru. Evo još jedan zanimljiv primjer u Budici, kako bi možda trebala i Srbija da radi češće, jer je bio jedan slučaj jedne slike Paja Ivanovića koja je bila na aukciji pa je kupljena. Evo slučaj kako država reaguje. Remek delo Rubenje Hristo iz 13. veka proglašeno za nacionalno blago, rok za otkup od novih vlasnika 20 dana je 30 mjeseci. Znači, slika je evidentirana i jednostavno će država, znači, da se pobrine da ona bude, tako da kažemo, kupljena, znači da jednostavno ne ode, dosta će brine o blagu da se nalazi i tako dalje, da bi na neki način to sve imalo neku izlagačku, tako da kažemo. Država prosto prati sve to u potpunosti, da. Da. Prodajte na akciju kuće zakon za 24 milijuna eura i to još nije konačno, a konačno Dobro. E, sad sam ovdje teo, samo da nađem gdje mi je, da li sam to negdje. Ne, politika. Jedna priča koja se tiče možda mene i Saleta više, ali... Beograđanka. Da. A Beograđanka. Dobro, znači, evo, gradom luči da čuvano... Mogu biti u Beograđu, ili tako? Otuđi do kraja mjeseca odlazit će njenu prodaju, zgrada je pod zaštitom, što vjerovatno može da bude veliki problem za budućeg kupca. Jer ne bi smio da ruši, jel? Ne smije da ruši, ne smije spolja da je menja, koliko ja znam, te pravilnike unutra može, ali... teško će to pisati. Mi koji smo dugo u njoj znamo kako tu izgleda sve, ali evo, u svakom slučaju mislim da centar sale još nije pod zaštitom, ne mogu da se setim tačno, sad se to završava taj proces zaštite da bi se i tu sprečila neka spoljašnja izmjena i slično. Kako je popunjena zgrada sad? Ja vas pitam onako Beograđanka sada. Srednja, da, nije prepuna. Što jeste malo čudno, jer ima dobre mogućnosti prilaza, ima i parking. Garažu, da. Lokacija je odlična. Garažu, mislim, centar grada, ali nekako ljudi vole taj Novi Beograd više, koliko sam skapirao tamo više. Pa to je postao definitivno poslovni centar. Poslovni centar, da. Evo, mislim, tekst je ono, šta će biti, šta možda se očekuje, tako da li možda nešto što nas ne zanima, ali to ništa još nije definitivno. Kaže, zdanje građeno, ovdje piše 69. do 74. znači po projektu Branka Pešića, to svi znaju, a ono što je interesantno jeste, samo vidim gdje sam to vidio, ko se sve pisao kada je ona izveđena, evo ga, kao mala, koja palata u Beogradu, ovo zdanje može se pohvaliti da su se u njenu knjigu utisak upisali Tito i Jovanka Broz, Nobelovac Ivo Andrić, princ Singapura, astronautska posada misija Apollo Soyuz, brojni sportisti, ambasadori, ali običan svet koji i sa dosvjedljenjem uživa u pogledu sa Vidikovca koji je bio na 22. spratu. Gdje se nalazi sa knjigom?
Ne znam. Evo, vidiš, to je interesantno, to možda je ovdje kod nas. To je stvarno zanimljivo, da. Moramo pronaći. Ja se sjećam da sam prvo sišao na taj Vidikovac, koji je stvarno bio genijalan, ne sjeća se to ne vratilo. To je baš ovdje bilo. Da, da, da. Da. I ovaj... Pa da, mi smo sada na 22. stranu. Mi smo sad to i dan danas, često kad dolazim dole, sretam neke ljude koji portire, pitaju, možemo gore, ima Vidikovac, ali to i kažem, nema više, to je... Gotovo. To nema Vidikovac. Da, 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 da. Dobro. Kultura, recimo, novosti... Šta ima kulture? Od kulture danas... Znači, intervju sa Brankom Petrić Glomicom, kaže naslov, bez trujenja sa publikom smo kao osušene biljke. To je ona večna razlika pozorišta i filma. Da. Bez tog kontakta. Jes. Neki put glumci koji su u pozorištu kažu da ne mogu nikako film da dožive na onaj način kako mogu pozorištu, upravo tog kontakta sa ljudima ovaj, koji imaju na sceni. Sinom sam oprobavala u toj branši. Nisi, da, da. da ne bih znala kako to izgleda, ali ovaj, jeste drugačije doživljaj za nas. Da, da. Moram da kažem, nas kao publiku, pozorište je jedan doživljaj, je film nešto sasvim drugo. Da, da, da. Pa tako da pretpostavljam da i glumcima to potpuno ovaj, drugačije i gluma i sve. Biće sada i dosta filmskih dešavanja. Mm-hmm. Sad nam slijede i fest. Jest, fest. Uskoro. Ima i festival dokumentarnog filma. Da, će uskoro biti. Da, inače u kinoteci, evo, obeležava se 100 godina rođenja Vladimira svjetskog filma Felinija. Ja inače obožavam gledam te filmove kada su dobre kopije starije, naravno. Kada se pojavila televiziji, ali za gledanje Felinija neke njegove filmove treba malo strpljenja, nije baš to tako jednostavno. Iako je ono vreme, ja se sjećam, moji roditelji pričaju kako su mu tišli da gledaju, kako to sve bilo super. Ne znam koliko on zaista može svaki njegov film danas, današnje publike, da bude toliko blizak. Htio sam ovdje nešto da vidim u novinama, izašao je, samo da ih nađem, naravno, konačni izbor 10 romana koji su ušli za Nimovu nagradu. Koje je objavio? Nijenog života. Ne, politika mislim. Nije politika. Mislim da su. Možda i u novostima, u onom dodatku. Možda i u novostima. U svakom slučaju, dok ja ne nađem, samo ću te pitati koliko misliš da je Nijenova nagrada i kad se objave te liste tih romana koji su u najvišem izboru zapravo jedna komercijalna merila da sad evo, ljudi čim vide koji spisak krenu u knjižaru, da vide čemu se radi, jer kako se zove, to je neki sistem vrednovanje, tako da ga zove. Da li ga ti slediš ili ne? Ja mislim da pobednik jeste uvek najčitaniji tu nema šta prosto, i oni koji nisu stalni čitaoci požele da pročitaju najboljeg. Znači, ja mogu da, 10 knjiga je, pa ajde, dobro ću pošumiti, Gora Milenka Bodirogića, Ana Vučković Jugoslav, Stevo Grabovac, Mulat Aldino Komarac, Spasi kontrabas Saša Ilića, Rudi Nemanja Ivanovića, Nisto Laksa Dumljanja Elvedina Nezirovića, zatim Dublija Nenada Rackovića, Tor Nomči Draška Sikinića, zatim Paučina Vidoslava Stevanovića, Slobodan Tišma koji je već dobio nagradu Grozota ili, dakle, to su romani koji su ušli 10 romana do sada, znači pretpostavljam da će oni za koji dan objaviti i manje možda, ne znam, neki put objave i spuste na 4, 5, neki put ne, sad meni to sad prvo novi žiri koji ima neke svoje stavove, već je ovdje vrlo jasno to predstavio, a to je da se sve više, dakle, barem se meni tako čini, nisam sve čitao, ali znam za roman Jugoslav, znam za Bibliju Nenada Rackovića, neguje ideja intimnog romana, odnosno pokazivanja nečega što je vezano za sam život autora ili nečega što je njemu nešto što je doživeo. Ko je to smer, da li to nešto, kako tvoje mišljenje? Nešto drugačije, pa hajde vidjet ćemo i na kraju kome će pripasti nagrada, ali mnogo toga zavisi i
od vas, od medija, koliko će šta biti propraćeno i čitano. Mislim da ove godine Ninova nagrada, odnosno svi nominovani imaju veću šansu, jer se već u samom startu više piše i više priča o tome nego što je to ranije bio slučaj. Samim tim što imamo novi žiri, kao što si rekao, samim tim što su neke, hajde kažem, drugačije knjige očigledno ušle u ovaj najuži izbor, i ja bih rekla da negde medijska pažnja već sada veća nego što je bila ranije. Ja sam bih rekao možda ovde interesantni podatak, kaže trostruki laureat njene nagrade bio Oskar Drvičo, a dve su nagrade dobili. On je jedini tri puta dobio, da. Dve su dobili Dobrica Ćosić, Živojin Pavlović, reditelj, i Dragan Velikić. Interesantno za Živojina Pavlovića, to je ta polemika da li on bolji pisac ili reditelj, to smo skoro negde, zato što dve Ninove nagrade za književnost, a imaš toliko filmova. Jes. Malo je ono. Sad je oko Nobelove nagrade bilo toliko priče. Da, da, da. A to Nobelove nagrade veli, to je njima. Jes. Da se pravi, to povećava. Marketing, sve marketing. Jes, kako ne. Hvala vam puno. Dobro. Hvala vam. Sveći uspeha i pozivam vam da dođu na Beirutsku tvrđavu, na tome ide, ili tako? Jeste, da dođu, da vide šta se uvijek ima nešto interesantno, i živi, i leti, uvijek. Hvala vam, prošljeno bih vam predstavljeno, ostanite u studiju, vraćamo se u srcu.